frasi di tipo vi ljudi dok jedu. Uopće nije slano. Još. Ja sam odlučila samo na salatama. Znači, postala sam bukvalno vegan, samo salate jedem. Bukvalno svi treba da budu vegani jer... Evo, već par dana jedem samo salate i super mi je. Hoćeš? Ajde, ajde, uzmi, ne, znam da hoćeš. Hoćeš, vidim kako gledaš ovaj paradajz, uzmi, slobodno uzmi. Snimanje ovog videa morala sam da prilagodim svoj dijeti. Ali u komentarima mi pišite koji tip ljudi ste vi.